Mi smo danas, po nalogu direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodina Petra Petkovića, baš tamo gde treba da budemo, odnosno zajedno sa našim narodom u ovom trenutku kada je ovakva situacija i u poplavljenim područjima. Ono što je bitno da naglasim jeste da je sada neophodno da se u narednim danima konstatuje obim pričinjene štete, da nadležni organi i komisije izađu na teren da to konstatuju, a da onda adekvatno i u adekvatnom vremenskom periodu što pre to bolje pomognemo onima kojima je pomoć potrebna i kojima je neophodna. Ja takođe ispred kancelarije hoću da iskoristim priliku da se zahvalim ljudima jer su pokazali tokom prethodnih dana i solidarnost, kako je gospodin Spirić rekao, i sabornost i jedinstvo, i da su pomagali svojim komšijama Albancima u ovakvoj situaciji i tokom ovih vremenskih nepogoda koje su zadesile, ali da pokažemo i da iskažemo zahvalnost svim onim ljudima, da iz vatrogasno-spasilačkih službi, volonterima, svako ko je u ovim trenucima bio na ovom mestu i u drugim mestima, da pomogne i da se nađe jednostavno ljudima u nevolji. Naravno, opet ponavljam, što se Kancelarije za Kosovo i Metohiju tiče, mi ćemo uraditi sve da se ljudima šteta koja je pričinjena nadoknadi. Sutra će obići kolege iz Kancelarije, takođe bit ćemo na terenu koliko god je to neophodno, obići će se i ostale sredine južno od Ibra i verujte nam da pratimo situaciju iz minuta u minuti, da se nadamo da će se u najboljem svetlu i u dobrim prilikama sve ovo u narednim danima rešiti, ali ono što je najbitnije, to hoću još jednom da naglasim, jeste da nije bilo nesrećnih slučajeva, da su svi zdravi, to je ono što je važno, a šteta će naravno biti sanirana. I još jednom hvala svim spasilačkim timovima, jedinicama, ljudima, volonterima i onima koji su se odazvali pozivu da pomognu u ovakvim situacijama. Kancelarija za Kosovo i Metohiju, ljudi iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju će uvek biti tu uz naš narod da pomognu kada je to neophodno i kada za to postoji potreba.